Će mora izvini, evo nisam ja teo to. Evo to je Pogon Al-Qaida Pogon sekta odmah gomno mrtva sestra. Ovde svako vari bre, vi ste narkomani bre. Usred leta sneg istovarim. Ej, jedan metak ivica, jedna bomba marica, jedan metak milica, jedan buldožer stanica. Vadim gan za šankom, naručujem svoje pesme. Pričam to što ne treba, ovde piše da ne smem te bre. I kad kurve nisu trezne, sve ih postrojim i odvedem ih u basement. Šta kurac, daj džuganj da odletim. Rasturam bas, bubanj i efekti. Mlad lutak, ta kurva mi je fetiš. Laž udam, lažu da nisam grešnik. Moj tim pršti kolje šije i pljuje u facu. Tvoj tim mrzi mnoge lije, ha, i moli za nastup. Rastur, Srbija do Buldija, kazna od Buldija. Patka na patku, čekaš uranak. Imaš i ti možda, ne cijem te za mozak. Iscijem si, iscijem sve, ispišem se, ima se narokam. Za prijave sam tanak, al pa vatam patak i saftam dva džoka patka. Može da ti stapka tatka odmah, shvati da takav ti horoskop nije. Znam da ne razumeš kada mnogo popijem, al odnosno sprije, Bogosav nije sab u sebi u komunikaciju. Mogu li drogu ti odneli u raciju? Otelim od patku, podelim šamari od koji ste odleteli u raku. Pa smo posedeli i osedeli u mraku i osvetleli celi gradovi, pa zaposeli i započeli se zgranje. Koje ste seli da treba podelim je banje. Veselim se, rečenice mi duže, jebe mi se pa spremi se, ne seri već je uđe. Jer puče pruće, jer nogo vuče kuće. Luče kurće, pušiće, mora se butne tuđe. Zašto kuće Arla uče, što je kuće iza kuće? Zašto kuće Arla uče, zašto dete njega tuče? Zašto kuće Arla uče, zašto kuće vuče luče? Zašto kuće Arla uče, zašto? Zašto kuće Arla uče, pinče pička na dop navučen? Zašto kuće Arla uče, nema azil, ne zna kuće? Zašto kuće Arla uče, po nosu blic i papuče? Zašto kuće Arla uče, strašno, strašno, strašno.